Pozdrav svima. Kako ste danas? Boli me dupe. Vidite, njega boli dupe. A danas ćemo da radimo sa vama U Supernatural Boys. Kako stranci i Balkanci gledaju sport. Tako je. Pa krećemo. Idemo. Tato, ovi stvarno dobro igraju fudbal, znači. Stvarno, šta si desio? Pa dobro, sad ovaj sapleo ga, hvala. Sapleo ga je ovaj pao dole. Ja sudio. Pa nije sudio, verovatno zato što mislim, nije vidio da je faul ili tako Aha. nešto. Drugo nema što da bude. Jebem ti mater čoravu, pa jebem ti sve Šta je sudio, bilo, bre? pa jebem mu mater Šta što je se sudija radi, crta šta? da Boga. Nije mu sudio. Nije mu sudi bre, Ko ovaj je da sam vidio? po celu kupičku bre. Mater, šta? Jebem ti sve da ti jebem. A i on, brate, ko baletan, Da balerin, šta, Bog da baca se, te, brate. da Bog da te gađali s jaja od ozgo majkinga. Stvarno dobro igrao i fudbal, svakim častom. Iako jedan gol. Brate, vidi. Ajde gledamo bolje neki film. Može, što da ne. Može ovaj? Može? Dobro. Jebem li ti sve po spisku, i mrtvo i živo, i seme, i pleme, A i celo. brate, da te pitam. Ajme, seri bre, A gledaj brate, ti. daj, nemoj da gledam. Ako ti se ne sviđa, idi kući. Pa brate, ću da odem ako neće da... Pa idi kući, ko ti jebe, ajde, prš. Jebem ti, tebe i sve. Tvoji stvarno dobro igraju. I to nisu loši. I oni zna da igraju. A dobro, dali ga u 80. minutu, svaka čast. Pa utrnirani su. Ovi naši vjerovatno malo opustili se. Sami trener Gotovo. sezona. Kraj. Svaka čast, čestitam. I tvoji su bili dobri. Hvala puno. Ja, gledaj, ovaj tvoj fudbal ide, znači sad pao dole, valja mi se tu po patosi i sad je on jebi ga. Pa čekaj, sad on misliš da je sad napravio, šta, simulirao to? Nije isto. Pa nije simulirao. Ajme se Viš nemoj pojma ovi tvoji. Moram mi pomagati. Ženo, Da, dragi. možda mi doneseš molim to na kolač, da jedem da gledam utakmicu. Evo odmah. Izvali, dragi. Hvala draga, baš si ljubazna. Ženo. Ženo bre, Šta je? donesi mi onaj kolač da jedem bre. Ustani si sam. Šta bre da ustanem sam, pa šta se oženio bre? Pa šta je pička ti materija? Šta je, ja ceo dan Šta ti mene perem. pič? Ja tebi pička mater nosim kurac bre, ti tvoj kolači bre. Bem ti sve da ti jebem. Zdravo, tata. Ćao sine. Pa mogu izađem napolje. Naravno, možeš, što da ne. Hvala, tata. Samo se javi majci. Važi. Ćao. Tata. Šta je bem ti mater? Pa mogu izađem napolje. Aj, piti mamu. Ali tata, mama rekla pitam tebe. Nosi su kurac ti mama, aj mušo. Nema. Važi, tata. Pička ti materina i ti ne vaspita ni tvoja mama, jebem bila. Pozdrav svima. Tako ću čovjek izvini. A gledaj, ovi stvarno ne znaju. A brate, Ne, izvini, ni ne znaju. Aj jebem ti sve da ti jebem mater A mrtva. brate, da te pitam. Šta je bre? Ništa. Evo, čekaj. Jebem li ti sve mrtvo i živo, jebem li ti majku? Brate, da te pitam. Ajde brate, pusti me, viš A, da brate, gledam utakmicu. Šta gledaš Ajde, ove seljake? ako ti se ne sviđa ti kući. Ja tačno, sad sam ozbiljan, ti ga opet skupsam. Da ti ne bim kolačom. Ali da se ne smiješ. Je kolač. Ajde.